I desete ljudi, dobrodošli u Gaming TV. Sa vama je Dejan i danas ćemo igramo Minecraft preživljavanje. Ljudi, moram još sad da vam kažem, važno, ja ulazim na Minecraft preživljavanje, sprijemam se, hoću da snimam i otvaram chest bez veze, a u chestu pustoš. Znači, ko da nikad ništa nije ni bilo u njemu. Buraz igrao i mijenjao verzije i kako se valjda promijeni verzija kad vratim ponovo na 1.8, nema ništa u chestu. Znači, razmišljam da ću početi ponovo ili ću nastaviti ovo i odlučio sam da nastavim. Otiću samo iskopat drveta, pošto nisam imao baš nekakve vrijedne stvari. I tako, iskopat ću drveta i sam početi ponovo. I u ovoj, rekao sam u prošle epizode da ću početi praviti svoj rudnik, to ću sad i početi. Znači u svojoj kući, svoj rudnik, neću istraživati one druge nekakve sa strane što imaju i hoću da ima rudnik i tu ću napraviti velike stepence, napravit ću svašta ću napraviti, znači. Evo sada kopamo, znači ljudi, još jednom želim da vas izvinim što nije bilo epizoda 4-5 dana, šta ćete? Darko nije imao interneta, ja sam radio nešto oko kanala, nisam snimao i nismo stigli, šta da vam kažem. Da ovo pretvorim sve, evo ću doći skopat uglja. Treba će mi za baklje da mogu dole ići u rudnik. Gdje je sad moja kuća? Evo je uglje. Gdje je enchantni ovaj crafting table. Napravit ćemo štapića. Napravit ću jedan drveni kramp za početak. Ovdje iskopat onaj kamen pa da napravim kameni kramp. Pa ću onda kopat ugalj. Evo imam i dolu uglja, ne moram ići tamo, dobre. Ajde, pravi kopanje, pravi ljudi, znači. Sad smo se dogovorili, ja, Darko i Danijel, svaku epizodu koju izbacimo da ne bude nešto kratka epizoda ako na početku. Znači, sad smo počeli da snimamo baš kako treba, Darko je sve napravio. Vidjeli ste, snimio je par epizoda. To ide tu i to ide tu. Ma ne tu vamo samo. Ajmo sad nakopat malo ugljena i pičimo u rudnik naš, mislim praviti naš rudnik. Kao što znate, ovo je ona pecina gdje su naši spamili, gdje smo prošli put, što smo istražili prošli put. Ovo vidi gvožđe mod, preskočili smo to ekstra. Da pokupimo odmah za početak. Trebat će nam, vrlo će nam trebat. Ovo neću kopat, stvarno ću. Koliko imamo? 8 komada. Oho. Ima dosta. Napravit ćemo odmah, mislim nećemo odmah napraviti gvozdeni kramp, stavit ćemo da speče i to. Pa ćemo kasnije praviti krampove. Ljudi, danas da vam se svidio serijal Bridgesa. Znači, ubili smo jednog čovjeka, ali nije bitno koliko smo mi ubili, bitno je da smo mi pobijedili. Znači, to nam je najbitnije. Vidjeli ste, znači, to je bila prva epizoda, sad ćemo, znači, danas je, koji dan, danas je petak, ja sam došao iz škole i za vikend ćemo najvjerojatnije možda, u stvari, snimiti ja, Darko i Danijel zajedno Bridges, znači, da ih razvalimo, da dominiramo serverom. Vidjet ćete. 10, dosta. Uzet ćemo pola. Da napravimo baklje i pičimo praviti naš rudnik. Treba će nam i ovo. Gdje ćemo rudnik? Ajde, započet ćemo ovdje ovako. Idemo dole. Znači, da pravimo rudnik, da istražujemo, da sve radimo tu što je predviđeno. Oho, pa da li je ovo moguće? Upanim u pećnu, gledaj gdje sam već istraživao. Jesam pogodio stranu, da Bog da ja pjevu. Gdje je izlaz ovdje? Šta je? Gdje je izlaz ovdje? Oj Bože. Kako sam pogodio istu
stranu. Ništa, ovo ćemo zatvoriti. Ajmo probat ovdje. Odmah kod vrata. U stvari, kopat ćemo u ovu vam stranu. Pošto je pecina, mislim, tamo. Pa ja znam da nećemo pogoditi istu stranu. Aj, molim te, nemoj im reći da je pecina ovdje, ona. Za sad je nima. Sad ćemo vidjeti. Ništa, znam šta ćemo. Imam jednu ideju. Nije neka, ali ajde. Još ideju ide ekstra. Idemo kopat vamo pravo. I onda kad izađemo iz pećine, onda ćemo skrenut lijevo desno. Mislim, nastaviti kopat u zemlju dalje. Još par blokova i znači možemo kopat dole u zemlju. Ma ja, pametan sam ti ja, šta ti je pametan čovjek. Ajmo. Sad da kopamo, znači ljudi, došao sam iz škole, vikend. Baš mi se nešto snimala epizoda, je rekao da snimite epizodu. Da ljudi imaju šta gledati, preko vikenda će biti epizoda da gledate. Dokle vam god volja. Ajmo mi dalje da kopamo. Ajmo još malo, ne. Da snimam baksu, da vi to vidite. Ja sve vidim, a u klipovima skontao sam da se to ne vidi dobro. Pa ćemo zato da stavimo baklju, da vi to sve vidite, da bude pregledno. Ajde malo ide gvožđa, ima onog irona, ima neće. Ja me mrzi ovako kopat kad nema ničeg. Tačno mi dosadno budi. Eto. Ajmo dalje. Ajde nešto. Znači ljudi, Darko bi danas trebao izbaciti epizodu. Gon se uđavla. Eto, ljudi, izvinjavam se. Pa me nervira. Znate koliko. Ništa. Idemo tu samo zagraditi, idemo dalje kopat. Ovaj rubnik ispod čitave kuće, ispod svega. Pogodili smo stranku. Ne znam nijela šta. On rekao da ne sujem. Vidjeli ste, znači ljudi, najuspješniji u Bridgesu bilo što smo mi ubili samo onog jednog jedinog lika koji ništa nije imao na sebi, znači nije imao dijela nikakvog imao Iron Match, ali dobro je, dosta. Od koga je dosta je, znači za prvu epizodu pobjeda i ubili jednog lika, jednu osobu. Mi smo prezadovoljni. Znači, Darko vas je pitao u prošloj epizodu, on razmišljao da skine GTA 4, pa da snima dio na koji smo razini mi. Pa mu vi recite želite da snima. Čekaj. Mi smo na 9. i 10. razini, nemoguće smo toliko nisko sišli. 13, 10, evo nas na 10. 9 u stvari. Nije tu, čekaj. Tam da ja skontam, na 37 smo. Ja sam gledao na pogrešnu stranu, da Bog da ja pjevam. Znači na 37 smo. Ajmo spustiti na level 10. Da vidimo će li tu biti, pošto svi govore da je na levelu 10 da budu diamondi i tak te stvari. Ljudi, od ozgo kopama nisam još našao iron, znači nijedan blok. Šta će tu biti? Jesam srećnik. Jel se me čini čujem vodu negdje? Lavu stvar, lava kako kuva ono. Ne znam, možda ćemo naći sad negdje na lavu, ali sve se čini da ju čujem. Evo na 25, idemo do 10 dole. Šta je ovo, ne crveno guvno. Morat ići kram praviti. Ajde da kopamo dole još malo dok ne pukne kramp. Ajde daj mi nešto, Boga mazu, da ne kopam bez vezi.
Samo da ne kopam ja bez veze. Ajde, boga mazu. Evo, oho, redstone. Nemam krampe. Šta je ovo vam isto redstone? Ej, pukni. Ništa ljudi, ja ću staviti stopira pa ću kad napravim krampu i ostalo vratit se. Evo ga, napravili smo krampu, sad ćemo iskopati ovaj redstone. Njega uvijek bude dosta, ne koristim ga nešto naročito. Tako, sad ćemo ovo zakrpati. Ma ne, jo. Dva klika. Me nervira. Ajmo dalje, idemo. Ovako sad idemo ovdje. Džaba sam zatrpao. Nebitno, ajmo dalje mi kopat. Napravio sam sad krampova. Ima ih i nije dosta, već i previše ih ima. Nismo ni uglja našli za baklje. Ima se zato morat vraćat gore. Aj, samo redstone i ništa drugo. Gledaj šta ga je. Aj, samo rec milijet majke, šta ćeš mi ti toliki. Eto. Eto, ovo ćemo zatvorit. I idemo dalje kopat. Na kojem smo level 7, 8, 9, 10. Aj nećemo ići dole dalje. Ćemo ovako na 10. levelu, ali ćemo na ovu stranu. Tu sam tek sad vidio da smo na 10. levelu i ćemo ovako pravo, znači sam pravo. Ovo možda i naiđemo na nešto. Ajmo da kopamo, da vidimo kakvi smo sreći. Znam ljudi da su epizode kad idu u rudnik smaraju, ali tača. Znači ja ću malo kasnije kopat, neću snimati, tražiti ako nađem diamond ili nešto, to neću ono iskopat, to ću čekat da snimim, da vam pokažem. I tako da znate da smo našli. Ali ovo je, ako dobro gledam, 10. level, znači ne bi trebalo ništa pogrešno da uradimo. Ako ima, ako nema. Ja ću malo tamo, kad sam došao za kopac još. Aj, kakav je ovo svijet, nema ničega, Bog te. Ajde, nešto mi daj. Ništa, ajde kopamo, jer ne... Evo ga, iron. Bravo za mene. Evo ga i lapis lazuli, onaj. Dok ne potrošimo baklje, znači kopat ćemo, onda ću ja završiti tu epizodu, pa ćemo onda u sljedećoj epizodi još malo da istražujemo, morat ću ići gore po ugalj. Imam ga u kući, ali imam tamo i pored. Nema gore više. Pa ću ga uzeti sebi, napravo dosta baklji. Da imam, pošto baklji uvijek trebaju. Jesam mozak, Bog te. Ajde ovo zatrpamo odmah. Da ne ostaje otvoreno. Koliko imamo? 28 lapisa, 6 irona i crven kamen, na tačno jedan štek. Ajmo dalje da kopamo. Da vidimo šta ćemo da nađemo. Evo još 2 baklje. Taman, evo i ovaj kramp je pri kraju. Ali vidite, napravio sam 2 još krampa. Rezervna. A šta će kad nemam baklji? Ajmo dalje kopat. Znači ja volim baklje, mislim dosta ih trošim. Volim da vi vidite, volim osvjetljava, da vi to vidite. I evo još zadnja baklja. Još da ovo iskopamo koliko se vidi i da prekidamo epizodu. To bilo to. Evo ga Jugalj, mogu bi još baklji napraviti, ali ljudi neću, snimam preko 12, preko možda i 15 minuta snimam. Znači ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, ja ću ovaj ugalj ovdje iskopat dalje. Evo znači stavit ćemo, čekao, F5 dupli. Još jednom F5, stavit ćemo ovaj redstone u ruku. Znači ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, like, share, sub ako vam se svidjelo i vidimo se.